Danas farbamo jaja i to na tufnice. Kuvana jaja koje smo dobro osušili, najbolje je bela, ali mogu i ona sa brown ljuskom. Zatim su potrebne tečne boje za jaja ili tečne boje za kolače, ali možete koristiti ove boje u kesicama, ali ih prethodno razmutite sa vodom i prokuvajte svaku boju i ostavite da se ohladi. Jedna sveća i jedna čačkalica za uši. Malo samo ovako sveću zavrtimo da bi se taj vosak lepo razlio i umačemo u rastopljen vosak i pravimo tačkice. Sipamo 100-150 ml vode, kašičicu sirćeta, zatim sipamo boju. Jaje stavimo ovako na kašiku i polako ga ubacimo. Možete uzajamno da radite, znači dok jaje stoji, vi pravite tufnice jer one bukvalno se odmah stežu. I sveću sam čak i ugasila, pošto ovo je sad dovoljno toplo, tako da možete slobodno i da ugasite, ne mora da vam gori. I ovo jedno najcrvenije, zato što sam dodala još crvene boje na kraju. Vidite kako su slađki. I sad nek se jaja osuše, pa ćemo da ih premažemo uljem, mada i ne moramo, pošto su i ovako baš lijepa. Evo, pogledajte ovo koje je suvo, baš je cakano. Sa ovim bojama možete stvarno puno jaja da obojite, bukvalno, verovatno 10 komada od svake boje. Tako da može se baš dosta boje jaja. Uglancam i to ovako izgleda.